moj kamer light. A ne znam ti. Bolite patka, šta to znači? Sad ajde igramo ovu ovako, a drugi put Pali ću bude ne kući. vidjeti nikako, pali! Pa ne znam sad ovo izaći iz ovoga. Pali! Dobro, ajde, čekaj. Pali! Pa malo pali, ja te. Ma pali mi, ja tebi pali kameru! Vidi, je sad okrenula, je tam. E, sad se čekaj, trebam ti ja to vratit. Kažem ti da ti ja nisam za, ova, za ovog posla, ti me ne veruješ. Uopšte. Hercegovka. Ljudi, hvala na tapkanju svima. Okreni kaj telefon ako ništa kontra skroz. E, to ti je Savo, viš, kad imaš posla sa plavušama, e. Elo. Da je bio dobar, ne bi ga blokirao niko. Koga? Neko mirzu. Okreni kameru, ne gledam u... E, evo ti gledaj Nemačku kakva je. Njemačka ne bi dao Bosne za sedam Njemački. Stvarno? Nemoj tam, ne mere se nakašljati kako treba, mora se to grmlje zavući. Pa, znaš da to malte ne istina. Okreni kameru da te vidi. Aha, evo ga. Ti jutro, pa prepade me. Obrni, okreni. Šta ima tetka kraljici? Šta ima, gde ima? No jeba ništa, evo, gde samo više ovako radi. Čiča, što te zovu, boli me patka. Ne zovu oni mene, to sam ja stavila, pošto imam najjači nik na TikToku, znaš. To je sami vrh TikToka. Pa boli ili te ne boli? Pa ja tražim doktora, ali bezuspešno. Pa evo ga, on čeka na posao godinama. Hoćeš ti samo biti moj doktor? Hoću i E, to vam te. svaka čast, svaka Kako čast. nećete vi pitao šta je? Evo ga mene, evo. Elo, bosanski Pozdrav bek, ljudi. malo kakav prepočetan tu. Pozdrav švabo. Ništa, Miri! ništa, samo Koja da se si godište, dogovorimo. patka? Kaži. Koje si godište? 80. Tamam, Versace! Sama živiš tam. Pa vidiš da sam sretna, znači da sam sama. Oto želim da sama je zdaj obučen tu. Šta je bilo? Pa ne mogu obući, ovo špicalo je. Pozdrav. Evo imaš samo pozdrave vamo od mojih ljudi. Ne diraj, dobro je. E, evo kažem tebe Elo. Balkanac da bi ja i ti bili dobar par. Tamo smo tu skoro kategorija. Pa jesmo teška. Jesmo bogami. E, a kad se Šta mi radiš u uhvatimo? Njemačku? Poradim se ovo, radim. Ima li posla za mene? Ima. Ovdje ima posla za svakog ko hoće da radi. Da. To je najmanji Sony, problem. Sony. Čuj Imam baš to. jedan. Da, imam baš jednog komšiju u Švabu, on radi isto što i ti. Voli jako da seče drva u šumi, to mu je posao. Unikatna žena. Pozdrav, kraljice moja. Prijatno kafito, samo. Hvala, hvala. Ima li jedno za mene? Evo ima u šolju, uđe zbi, Boga mi. Da podelimo. Hoćemo, Boga mi. E, svaka čast. To mi se sviđa. Elo, kralju moj, Anđelina. Ljudi, zaprate me, Anđelinu, Elo, svi. Pratite se, Bosanski, ljudi. BH. Pa Jo. ja sam umorla. E, da znaš da je samo od jutra sudam. Ko je onaj... Kako odaš? Pa s nogama. Pa da, znaš kakve jake noge imam. Da juga Ne imala vidim, takve okreni noge, malo nikad ne bi kameru dolje. propala. Okreni Šta malo kažeš? kameru. Popust kameru da vidim noge. Vidimo, evo Adači. Oj, to je stijena. Pa si nego šta? Ne treba tebi neka čačkala, Dragan, nego stena. 83, zaprate ga svi. Ado. Kako ti je pravo ime? Lili.
Lili! E, Lili, čao, pa čujemo se. Ljubim te, Savo, vidimo se, budi mi dobar. I ti meni, čao. Ti nemaš nikome živca u toku da dođeš meni vode. Pa to zato što si mi se privatno javio, rekao da ti... Pitam te jednu stvar, jel nemaš nikome živca? Ne, nego ja tebe, ti, ja smo mi. Šta smo mi? Pa ti Tarzan, ja Jane. Ti znaš... Ljudi, dan, ljudi, dan, pa moram me ikakav... Moram me ikakav... Mi smo mi kraljevi šume, mislim džungle. Isto je, jel da? Kad ti i ja sjednemo na jedna glava i... A može Tarzane? Pa ljudi, jel ovo moguće? Ljudi, jel ovo moguće materijal? Bebo. Ljudi, jel ovo moguće života vam, eto? Bebo. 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 Molim te da mi oprostiš na ovome, jer mene stvarno, znači, ja ne znam šta mi je danas. Stoku. Ja sam ti rekla da mi oprostiš, pošto previše tog graha za mene. 4 tanjira sam danas pojela, ej, 4 tanjira. Ti znaš šta je to za moj želudac? Ti znaš kako ja Jane to podnosim? A, Tarzane? A vidi, duša mala, ej, Tarzane, kad si propušio, Tarzane? Ti si mi rekao jučer privatno da ne pušiš, da si prestao. Aj pokaži ljudima poruku da si mi privatno napisao. Aj pokaži ljudima. Aj pokaži ljudima. Bebo. Bebo. A ja sam mislila da ćemo ti i ja džuskat malo. E. Alo. Tarzane. Alo. Alo. E se sjećaš ti onog dana kad si ti mene sreo u vlaku i razvuko ko žvaku? E se sjećaš ti tog dana? A, Tarzane? Ej! Doživ me! Halo! Halo! Kako poruku? Poruku i dan, što to lažu? Pa ne tu! Pa ne tu, privatno, SMS! Privatne poruke, bebo! Privatne poruke! Dobili smo ban na ovom profilu. U mene, jel mu otac u mene ustoj voze sliku? Pa to je moj brat blizanac. Ti on mam. Pa to je moj brat blizanac, znaš da si ti moj Tarzan? Ti znaš da si ti moj Tarzan? Ti to ne smiješ zaboravit. Kati, Kati, Jane, jednom počne tverkati iznad glave, ej. Ima oči da ti ispadnu. A, bebo? Sama hudine. Hvala, ljubitelja. Iš ti to meni dao nadimak? Hvala. Alo? Alo? Ne bi čovjeku pokvario ime, ne bi Sabahudinu pokvario ime da ti da dam, nema Boga. Molim, čekaj. Toliko smo dana kafenisali, mazili se, ljubili se i ti ideš govori tako za mene. Sram te bilo. I to...